Ako volite da saznajete nove stvari, ako vas interesuje flora i fauna, svakako posetite sajt na adresi biologija.rs. Ovako Slađana, profesor biologije i autor sajta, objašnjava razloge za ovu lokaciju. Svedoci smo da postoje učenici koji ne vole biologiju. Takvih ima i među odraslima koji u toku školovanja nisu uspeli da je zavole. Znam i zašto. Toliko fascinantnih tema sa mnogo informacija stvara odbojnost prema ovoj nauci. Sajt Biologija.rs je nastao sa ciljem da se biologija još više približi kako učenicima, tako i njenim ljubiteljima i da im olakša njeno savladavanje i usvajanje novih znanja. S obzirom da je u našim školama još uvek dominantno učenje iz, nazovimo ih, obaveznih udžbenika i da to nije nešto što raduje učenike, želela sam da napravim sajt gde će se učenici kroz zabavu i neobavezne tekstove zabaviti, a pored toga i nešto novo naučiti. Ovde ćemo izbeći čuvene opaske: ne uči napamet, čitaj sa razumevanjem, prvo pročitaj pa onda uči. Pa, ovde toga neće biti. Čitajte samo ono što vam je zanimljivo. Kada završite sa čitanjem datog teksta, uradite kviz znanja i priuštite sebi zadovoljstvo da sami sebe ocenite. Ako ništa drugo, bar malo ćete odmoriti od novih informacija. I samo još jedan savjet za kraj. Bez obzira koliko ste dobro nešto naučili, ukoliko ga ne ponavljate, preći će u zaborav.